Sa mene prenesemo na njega. I ako prenesemo na njega, ja to mogu da sredim u carini. Znači, da ne vodimo tamo, samo da se papir napiše i potvrdu uskladištenja da je to uskladišten. Niko ne bi išao ni na kontrolu ništa. I mi prebacimo, pričam, 3-4 kontejnera. Mi ta 3-4 kontejnera među vremenu izbacimo napolje. Papiri su tamo, znači, kad će doći trenutak kontrole, razumiješ, ustanovit će da ih tamo nema. Razumiješ, a sve čisto, što se tiče nas, sve čisto. Ima još, moje slade su full. Sve došlo, sve došlo, full skladište, ugovorom vezano sve. I 10 kontejnera na terminal imaš. Ja, znači pišem, a ima ih i drugi. Koji imaju isto, razumiješ, ništa manje od toga. I ja mu opet tamo, razumiješ, u policiju završio da ga ne pitaju mnogo je ovo, no i kući da ide. Škoda.